Na naše veliko zadovoljstvo, Udruženje poslovnih žena Srbije sarađuje već 4 godine sa Udruženjem Ternipe iz Pirota. Ova obuka je krenula kao obuka ranjivih grupa žena za zanate i ekonomske podržava Nemačka razvojna saradnja GIZ. Saradnja sa ekonomskom školom se desila spontano dok smo sarađivali sa Ternipeom. Ekonomska škola, odnosno direktor ekonomske škole, je prepoznao, video je mogućnost da deca koja ovde uče za ugostitelje dobiju ovakav jedan master klas. Mi smo se izuzetno obradovali tom pozivu i eto nas na njihov zahtev. Smatramo da je obuka veoma praktična, deca mogu koliko sutra da na neki način krenu da se bave ovim, naravno ne mogu da nauče za jedan dan, ali sve što ovde vide može da im pokaže, da im otvori vrata ulaska u svet nekog zanata u kom se može dosta pristojno zaraditi.